Sadu bavi me s tim, kad te više ne volim, kad te više ne volim. Kad ću više da zdravim, brate, ne mogu da pričam, glas mi je u kurcu. Ej, brate, ti si prva likuša koji ima promukli glas kao ja, znaš? Da. Mislim, prva likuša s kojoj sam bio da ima, kao... Sad si imali neke pištave glasiće. To je nekako onako... Ne znam. Nije to što glas. Pa i ja isto, znaš, kako mi čalimo glas mene. Da. Ti kad bi... Ti ne možeš da povaraš da to, znaš ti... Ali to mu je zajebano njemu, znaš? Ne može da se tako da ja pevam. Ma te ne može, može sve da peva, nego... Nije ispravno za kad imaš pesu glasu, šta? Ma ne, ispravno je sve, cool, ali... Kao Jay ima taj pesak isti. Da, zašto to uvijek ljudima smeta, mislim... A zato što mu se zadesi da peva, brate, pet dana za redom. Ali meni su te život kenjali kao ti ne možeš da pevaš... Ma, pusti, to si normalno, to lupaj ti gluposti. Kao prvo, zato što postoji intonacija. Da. Kao drugo... Čini mi se, ne znaš ti je crven? Ne, meni su crvene te kurice. A meni nije? Ne. Pa ne znam, nekom se vidi, nekom ne. Crveno. Slušaj, nebitno. Dobro, šta sam mi tao sad? Činilo bi se zove. Da, pesku glasu, pet dana. I desi mu se da peva 5-6 dana za redom. Ja bi se probudio ujutro. Ne može da priča. E, pa da. Pa to. Ali on je već ono 30 godina u tome. A, brate, se svima dešao. Popodne mu se već vrati, razumiješ, ali je zajebano dosta. Ne znam, meni su joj govorili kao, to nije dobro. Što imam pesu glasu, ne znam. Što nije dobro? Nijem se svima kao. Meni se baš sviđa što imaš pesu glasu. Na te pesu mi se sviđa. Kako gledaš, kako dišaš, kako pričaš. Koja je pesma dobra za pesku glasu? Koja je pesma ženska? Pa nekada. Gde se to čuje baš. Možeš neko. Ne znam. Ne znam koja je promukla pevačica. Češ da učim jedan pozdrav? Mina. A ćeš da učim jedan pozdrav? Hajde, da. Što? Tako se pozdravljam od crkve. Ja nosim sebi što sam banda. Hlad, ali ovo. Ne, bro, nube jedan, ne nube jedan. Ovako zavetiraš, znači na gore, jer to uhvatilo se i pucao. Odmah mora pucao. Sad razumem. Ajde, ali ne mogu baš brzo. Ajde, vas, ne sam pobeda. Ali se ne sukrati. Idemo! Baš je dobro, baš je dobro. Idemo! A znaš da sviraš gitaru? Ne. Ja znam nešto. A samo to znam.